Safet Saglam. Izvolite, dobrodošao. Da, ovo Saglam. Piroćanci za nešto dobro kažu Saglam. Yes. Dobro. Dobro je, da. Da. U Tursku isto tako. Da je Saglam, dobar, pošten. Čim? Da, Saglam. Da, Saglam. Da. Ti ja se nismo znali, sad se prvi put vidimo. Skoro si imao godišnjicu. Da. Nisi me zvao. Dobro, zvao si televiziju Pirot, napravili su ti malo lepu priču. I za radnike da bi pustili. Ne. Kako, samo kao ja sam teo da napravim malo, da. Ali to nije bitno, to meni nije bitno. Ovako, mi smo prošli i video sam sve. To je najvažnije za mene. Evo, dođi da vidiš šta imam. Da. Kad neko pita, ja kažem, dođi da vidiš. Imam svoju kancelariju, imam redakciju, da. Imam studio, pa izvolite vidi. Isto, svakome, od, recimo, od građanina koji god da želi da vidi, samo onak se javi, mi ćemo da ga pošetamo. Ja sam bio prvomajac, tako da mi je ovo sve jasno. Yeah. Kompletna linija, vidim da ti ide dobro, da. Od krojačnice pa do magazina. Do magazina, da. Radna atmosfera, mirno. Zagrejano, dakle, uslovi rada su ok. Ajmo prvo o prvoj godini. Koliko si zadovoljan rezultatima? Kao prva godina ja sam zadovoljan. Jedno prve pet meseca imali smo probleme za proizvodnu kvalitet, količina. 5-6 meseca bilo je malo teško, ali smo uspeli sad. To radnike su se složili, svi razumuju, oni su već radili. Imaju iskustva, ali naši materijali su malo lagani, malo su onaj, kako se kaže, specijalne materijale, mogu da se pazi. I to smo uspeli sad. Sad smo već i kvalitet smo sredili i količine smo sredili, sad normalno sve ide kako treba. Pirot ima istoriju kad je tekstilni radnik u pitanju. Da. Tako da Pirot ima dobre tekstilne radnike. Međutim, ovaj novi program, fino si rekao, oni su radili odela, pantalone, radili su tešku konfekciju. Tešku konfekciju, da. Tako je. To je prolazno more, ali ovo igla je u bodeli odmah fener pravi, mnogo strogo treba da se pazi. Vidim ovaj objekat, ogroman objekat, znam ovde kad sam dolazio u Sarlak, to je bio katastrofa. Koliko si uložio u sve ovo? Ja verujem, još ulažemo, ne znam, tačno nisam onaj računao, ali oko 2-3 otišlo. Jesi koristio neke kredite? Ne, mi smo i spremni imali neke kredite, ali za ovaj posao nismo momentalno koristili ništa. Država daje subvencije po radniku? Daje, ali mi još nismo možda ćemo da tražimo, do sad nismo tražili, sad ćemo da tražimo. Od kako si došao, subvencije po radniku nisi tražio? Nisam. A zašto nisi? Pa nisam imao ni vremena za to, dokumentarija puno vremena, mi smo žurili da bi zadržali mušterije to i što brže da uradi, mi smo vorevni, za 4 meseca smo išli, to nije niko verovao da ćemo to završiti tako brzo. Da. I to smo uspeli i zadržali svoje mušterije, smo zadržali i posao smo zadržali, mušterije su, posao je isto kao sapun. Da. Ako ga fatiš, držiš ga dobro, tu je, ako ti klizne vode ili nema više vraćanja. Da. U startu... Mi nismo imali za to vremene za dokumentarije u Srbiji, kao što znate. U startu si zaposlio koliko? Ovde? Da, tu. Govorimo o Pirotu pravo. U Pirot mi smo na onu malu halu smo počeli, imali smo, mi smo 90... Onaj mali prostor tamo. Mali prostor. To je bilo, kad se ovo još nismo završili, revinirali smo, ali to smo bili... Da, vidi se da još nije sve završeno. Da. Mi u Veliku planu 2 meseca smo vodili ljudi po grupama. Jesi u Veliku planu došao prvo pa u Pirot? Da. Ja već sam 4 godine u Srbiji. U planu? Da, u planu, da. I tamo, kako ide? Tamo dobro, sve sad je... Isto se ovo radi? Isto, isti program imamo. Ne menjaš program? Ne, sad nemamo potrebe, ali mi moramo da šijemo sve, imamo tehnologiju. Mašine vidim? Mašine, sve nove? Nove tehnologije imamo. Jeste ovo uvezao odakle? Ne, nešto si imao? Nešto smo uvezili iz Turske, nešto smo kupili ovde u Beograd, u Novu Pazovu, Staru Pazovu. Aha. Ima tamo mašina koji je ona prodala. A nešto iz uvoza? Uvoz iz Turske smo uvozili. Da. Te mašine ne koštaju malo?
Pa ispod 1.500 nema ništa, pa do 30. Da. Radnici u početku norme postoje, kako su se uklapali? I sad momentalno dobro je. Ja sad imam 310 ljudi, sad neko nek imamo. Mi smo počeli sa 90 ljudi, da. Posle smo odmah 300 uzeli. Zaposlili smo 300, to je 5 meseca, imali smo sad 300 ljudi. Imali smo probleme, oni nisu profesionalni, nisu količine pravili, štetili smo mnogo robe i tu smo imali malo probleme. I četvrtinu plate mi nismo zarađavali ovdje, to smo sve mi finansirali. Može. Ali sad momentalno sve je sređeno, u redu, radnike, rado, sve. Nemamo nikakav problem, sad još ćemo da zaposlimo onaj... imamo mesta još za 250 ljudi. Tu imamo mesta. To je onaj deo gde su mašine... Da, prasne. Sve je gotovo, samo radnike da uvedemo. Posao imamo, anormalni posao imamo. Dugoročni ugovor imamo. I radimo. Malo pre smo u hali razgovarali. Lom posao, i ovaj posao direktni izvoz. Da, uvoz, da. Izvoz imamo i lom posao. Koji je odnos? Sad je više lom posao, onaj privreme uvoz pravimo sad. Lom posao je, koliko je zarada? Pa zarada sad zavisi s kim ti radiš. Ima mnogo, male su zarade, ali mi u konfekciju, u teksi najteži posao radimo. Jak mi je najteži? Recimo, jedan sako ima 5-6 operacije, ova ima 150 operacije. I zato mi smo momentalno zadovoljni, i s kim, sa partnerom smo, i oni su od nas zadovoljni, mi smo od njih zadovoljni, nemamo neki problem. Imaš i stalne partnere? Imam stalne. Ugovore? Ugovor imamo, nema datum, dok su oni živi, bit ćemo i mi tu. Na otvoreno, blanko? Da, na otvoreno, da. Čekaj, znači, sad, ako bi te pitao, do kraja godine, imaš li ugovore, ti mi kažeš? Nema datum, 100 godina ako ćeš ima. Ako firma živi 100 godina, partneri mnogo su jaki naši. Koja je firma? Svetske brendove. Ne smijemo, nećemo firma, ne daju nama da pričamo puno sa firmom. Ali su dobre, odakle su? Svetske brendove su. U cijelu svetu imaju tržište. E sad, da li radiš pod firmom Makaron ili oni traže... Nino sve. Njihovo? Nino firma. Da. Su merendirani velike firme, recimo, ajde, Lakostima, Montclairima. Evo sad ću da ti kažem nešto. Prvi maj je radio odela fenomenalno. I otišao za Nemačku izvoz i ovo je otvorio i rekao, a, bosovo odela. A ovo je mu rekao, čuti, to je s prvog maja iz Pirota. A bos, da. Da, tako da... Bos je radio ovde, čuo sam ja, da. Mi moramo i bos da radimo, moramo... Sve moramo, imamo kontakt, ali mi nemamo toliko kapaciteta i uzelje, mi sad smo... Znači, koliko uradiš, toliko možda šalješ? Bez problema. A kako je naplat? Sve na datum, sve na mjeru. Ne, ali dinamika, da li čekaš mnogo, na koliko im daješ? Pa kako se dogovoriš, po nekom daješ 15 dana, po nekom daješ mjesec dana, po nekom odmah plati. Znači, ali sve na vreme se plaća, nema nekakav kasnjenje, nema ništa problema. Recimo, evo šta me interesuje, ja to obično zovem leva i desna strana. Desna strana su troškovi, leva strana su prihodi. Kako stojiš to? Sad je dobro, ali nije bilo dobro. Leva strana, mnogo troškova smo imali, kažeš ti. Da? Radnike, mi smo četvrtini plate zarađivali. Nismo zarađivali plata, no smo mi isfinansirali 5 meseca iz džepa. Pa si ti iz svojih para morao da finansiraš? Da, ali sad smo počeli da rastemo. No, to je normalno, svaka nova firma ne mora odmah pare da zarađuje. Dobra, leva strana, što sam ti rekao, tu su plate, troškovi, sve, a desna strana je, recimo, ajde ovako, po jedinici proizvoda, ovo što ti nosiš, lupom, košta 100 evra. Prodaš za 100 evra. Koliko, kad sakupiš novac, može da ti pokrije sve troškove? Mi sad sve troškove pokrijemo, sad
smo zadovoljni i troškove sve pokrivamo bez problema, nemamo nikakav problem sa financijama. I mi smo sve ok.